минимум сто пута пуштал. Јесте, гуджиме. Јесте, мајче. Ово там и нешто. Ali Bosusovo. Vanja, morate Bosusovo, mora možda. Kada će ovo... Češ se piš. Mogu ovo... A za glavu, vada je... Tu, ču. Aha. Ej, ovo je papitića će rekao. Češ ti da nosiš ove mlade pravoslavci da daš svakoj bebi. Držite paket, držite paket, držite paket. Držite ove paket, dijavno. Ti da nosiš to, važi? To može i na štiklama. Dobro. Ima tu bebice. Ajmo. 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 Koliko ima ovo bebe? Sedam. Sedam žene su. Aha, ovo smaci u biti na putu. Aha, to je jasno. Idemo odavde, da. Ajmo, Anče. Dobar dan. Sve najbolje. Sve najbolje. Za vas. Anče, daj taj časopis. Evo jedan časopis mladog pravoslavca. Dođi, Anče, evo. Ajde, slikaj, da me slikaj. Da. Može? Može, može. Slikavica. Super. Je li devojčica ili dečko? Devojčica. Kako će da se zove? Sara. Sara? Da. Sara, kao tvoja drugarica. To je staro... Pravoslavno ime. Jer rođena u novoj ili u staroj? U novoj. U novoj? U novoj, super. U novoj godini. Super. Druga bebo. Da. Bravo. Da, ovaj čas. Dobro. Ne, mislim, mi si tamo paket izdao, nisi. Da, da. Evo, jedan čas. Nisam pisao iz ovoj desicu. Evo, vani ćemo da slobodimo. Okej. Evo. Živite mir. Hvala. Sve najbolje. Evo, vam ćemo da ovo stavimo časopis. Ja časopis paketic. A ima i časopis jedan, mladi pravoslavac, roman za decu. Priđi bliže. I za rođenje. E, tako. Sve, ok. Dobro. Vidimo se, čao. I što pre kući. Da, da.